fights in Open Contrary number 5. Numbers 44, 45, 46, and 47. Will they place in Open Contrary number 2? Which means, once again, numbers 5044, 5045, 5046, and 5047. And then it is in position at number 2. Još je dva, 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 Da. Znači, prvo je izabrao, mislim, evo dvoje, ja
kažem, oko dvojih se odim u kolim u dođu zajedno, pa ako imam mjesto, stavio se, da će menjati posle, ne znam. Jer ne znam koliko može, koliko treba sudjeti, nego prilike napravi neki broj. Pa dobro, ne, ono to bi uvaljalo, a što se radi tu? To su to multigiri, neće biti za ne znam. To su biti, ne znam, Kadersko i Forme, ko zna šta će biti, ne znam. A samo te kvrme? Pitaću mi Liju. Samo te kvrme? Da li neće biti, da li neće biti ono, lupam, više sportova? Ne, da ne znam, tekom dva. Ne znam, ne znam, prvi put. Hvala, hvala komu, hvala. E to ono kad sam ja tebi pričao, a možeš negdje nekako. Reci mi, kakav je plan za posle? Mi idemo isto nazad zajedno, pa ćemo onda da se ja pređem kod Jovana tamo kad uđem u Srbiju. Pa je on kaže nešto mu se tresi zadnji kraj, da li točak ili šta. Aha, da, rekao. Tako da, ne znam, da recimo će vidjeti normalno nešto. Da li stanemo neku pulku da provjeri. A će mi svećamo negdje deha prema tipa, kako nešto. Ne radi, ajde on. Ne radi. Dobro. Da bi što prije da pićemo kuć. Pa da. Da razumimo, ako pano će god nemamo po 7. Da. Ne, ne. 7, 6, 1. Please, mi radno vremena je uvijek treba Brankicu ranije da povezam da uđe svoje auto, pošto nije zaostavila kod mene, nego kod tu blizu, kod nekog njena brođa. Da je nešto popravi. Ne na televiziju. Like,